Ja, kakva atmosfera u studiju dok je trajao i prilog same Elite, a i naš TikTok, kako i ne bi kad su oni kod nas. On je zapravo dolazi iz pevačke porodice, njegov otac je pevač, brat, pa i on učestvuje u najpopularnijem realityju, Zadruga. Divan suprug, a još divni otac. Mikica Bojanić, upratnih vam da mi kaže Siniše, dobro jutro momci, kako ste? Moram da kažem momci jer imate takvu energiju. Ja sam se oduševila kada ste ušli, pogotovo priče koje sam čula, ali nećemo o tome sada ovde. I dobro jutro tebi, hvala ti na lepoj najavi. Ja sam odlično, ne znam kako je kum, ali kod mene je sve top. Kume, kako? Dobro jutro i dobar dan. Da, skoro je, skoro i da. Nama je jutro još uvek, mi spavamo, mi smo ovde samo fizički, ali... Psihički. Mentalno smo u krevetu. Da, ja sam baš prokomentarisao sa Savinom, da, baš mi ne znam, mislim, mogu sve da ispoštujem, nije sporno, ali kad su te neke jutarnje emisije i to, pa da ih trebaš i da pevaš, to je nešto za mene, ono, nije da ne mogu, ali nismo navikli uvijek, je to noć negdje, znaš, je navika 20 godina, to je sad kad treba dođeš, ali dobro, naravno da, kad su ovako dobri voditelji, ovako dobra emisija, mi dođemo da ispoštujemo. E pa hvala vam najlepše. Hvala puno, kad kažemo jutro, to je onda jutro 1, 2, 3, 4, to nije ovo. To je jutro nakon, da, ne jutro pre. Ako možeš samo da se pomiliš, ne vidim ovog čovjeka. Pa ja bih, ali ako vidi, gledaj sad kuma, ako sedem tako kao ti, ispaći mi stomak. Ne, možeš slobodno, nego ne mogu s čovjekom komunicirati. Evo pitaj kolega, evo pitaj. Nema stomaka. Nema ništa, sve dobro. Evo, tu ste, vidite se. Crno pa se ne vidi. Čekaj da vidi. Crno pa se ne vidi. O, pa ja mogu, jao, vidi, ništa se ne vidi. Kume, majicu promeni. Kako iskusno, crno. Izvini, to si nešto kažeš. Promeni majicu. Prosti. Ma ništa, ne, samo da kažem, zaista da mi je drago da ste s nama ovog jutra i da ste stvarno sjajni. Nekako je, osjeća se pozitivna energija u studiju i šalili smo se naravno dosta dok nismo ušli live u program. Te priče ćemo ostaviti za neke druge jutarnje sate. Da. Ali kad smo kod pesme danas, volimo da završimo dan na divan način, pričamo o muzici, tako da nam je stvarno zadovoljstvo da ste ovog jutra podneva, eto, sa nama. Pitamo kako ste i kako ste putovali danas uvek, je li gužva? Ma ne, danas nije, pošto obično, znači, bude neverovatna gužva i sve to, ali dobro, krene se i ranije, tako da nama nije problem. To je pola sata, 40 minuta, nisam, ja sam iz Novog Sada, kum je tu kod Sremske Mitrovice, ali je bilo sve okej u putu. Ali dobro, evo kao sad kažemo iz Novog Sada i Sremske Mitrovice, ali i većinu vremena i u inostranstvu, je li tako? Je li razlika ovde i tamo? I to me sad uvek pitam, ljudi koji su dosta provali vremena u inostranstvu, koja je glavna razlika u životu u Srbiji? Ne znam da li će sad dobro da, kako kažu tamo ljudi koji su po 20 godina proveli, tamo radiš da bi živeo ovde, živiš, ne, tamo živiš da bi radio, a ovde radiš da bi živeo. Da, obrnuto. Znaš, tako da, sve rečeno u toj rečenici. Tamo je jednostavno, no, ja sam 10 godina proveo u Kanadi. Sve je bukvalno drugačije. Znaš, kad ljudi kažu nije. I moram da ti kažem, evo, u ovoj misiji da ja sam već neke 4 godine ovde. Onog prijatelja kojih ja lično poznajem, masovno se ljudi vraćaju iz Amerike, Kanade, da žive u, uzimaju naravno kuće, plaćaju poslove i masovno se vraćaju. Time ti je sve rečeno i ne može da se poredi bukvalno ništa što se kaže kod nas. Jasno, stvarno je tako, slažem se, da. I mnogi naravno odu primorani ili zbog posla najčešće, tako da bi radili i zato otuda to, da se tamo živi, da bi se radilo. Ali stvarno smatram da treba čovjek da radi da bi živeo, ali tako. Da ima to neko oduška i ode, pogotovo jer verujem i prijatelji, i porodica i... I kod nas je drugačije, izađem na kafu, izađem na piće, javim se komši, tamo to je verovatno... Znaš šta neko moje iskustvo kaže? Ti nebitno gde si, da li smo u Srbiji, da kažem u toj Kanadi, Nemačkoj ili god, ti ako radiš imaš. Znaš, svi su mi negde davikli, ona, da, dobro, vi ste dosta mlađi, pa se ne sećate, znaš, svi su negde na foru nešto živjeli. Živi i dan danas. Pa dobro, i da, dajde. Ali dosta toga se promenilo, da, ali jednostavno ti kad radiš imaš, znači, gdje god da si. A život ne može se porediti tamo. Nikako. Koliko ti se život promenio kako se vrati ovde? Pa mnogo na bolje. Dobro je navići se, brzo se navikne čovjek na dobro. Na gore nikako. Da. Bio si u Zadruzi, to sad je Elita. Da li pratiš? Pa, iskreno, izlazi mi ono, Instagrama, TikTok i samo tako. Ali jednostavno, stvarno nemam vremena. Ne da sad neću nešto, ali
ovo jednostavno... Neke aktualne stvari si video. Aktualne stvari, da, da, jesam. Da. Ne znam šta te zanima. Pa, ovo aktualne stvari, to su, ne znam, Šam i ona, to je neko, to je najsvežija tema. Tu su tvoja prijateljica Matora i znaš što se... Naša dobrobit. Tvoja dobra prijateljica. Matora, Anđela, Anita i ja to na kraju Janjuš i Janjeli. Pa... Ajde da krenemo Matora i Anita. Vidim sad, da kažem, posljednjih ajde par dana ili nedelje da je Matora negdje onako podnela kako sve to i da više, mislim da nema taj problem. To je neko moje viđenje. Znaš, sad nešto da bi komentarisao sve to, to je u životu negdje i normalno, pa ne može večno neko da bude sa nekim. E, čak ima možda da nite da će doći to do, da će napraviti ovakvu stvar? Pa, da ti sad kažem tebi i van emisije, ja stvarno negdje sam očekivao, ali to je, jedno sam urašnjavao u emisiji, mi to nikad ne možemo da znamo. Evo, da pođem od mene, lupam, kada sam bio mlad, ko je znao kada će ja i koliko biti sa nekim? I recimo, zaljubim se u pogrešnu, šta znači pogrešnu osobu, meni se sviđa, meni je, ja umirem pored nje. A svi oko mene vide da to nije za mene. I misliš da mi je neko rekao, oj nemoj, dok ti sam ne odlučiš da to, razumiješ, prekineš. Tako i u ovom slučaju. Znaš, kao svi su se negdje pozivili kao gde su Matorini prijatelji da je kaže, pa tebi kad je lepo, ja ću te podržim dok ti je lepo. A dobro, njoj su i pričali, samo što ona je išla glavom kroz zid, kao i uvek. I sve prvo, ishitreno, sve brzo, ja sam joj sve to rekao, gde ti žuriš? Gle, ona, i to sam joj govorio i unutra i kada smo izašli, vidjeli smo se jedno, dva puta, nisam ni stigao da joj kažem. Ni da popričam, mislim, ti je mnogo bolje poznaš nego ja, ali ja sam je dovoljno dobro upoznao. Znači, kod nje je sve to 1, 2, 3, 5, idemo, gotovo, kraj, svadba. I sam imao vremena da popričam i ko sam ošto ja. Ili te zvala na svadbu? Bio sam je na svadbu. Bio sam svadbu. Da, da. I kako je bilo? Pa bilo super, okej, ono, svadba, klasično, ništa, naš veselje. Mislim da sada ne detaljišem, ali naš venčanje, posle venčanje muzika, veselili se. Klasično. Zezali se, klasika, da, znaš. Jednostavno to, mislim da je ta priča, mislim da ona nije, možda je i ona negde vidjela sve to, ali nije mogla jednostavno da sve to prekine, preseče. I toliko je Anita, da kažem, se dala i ulivala je tu, nadal ova jednostavno je upčinila, ušla joj bukvalno u mozak, da samo ona i to je to. I mogla dođi u Novi Sad, bez nje sama dođe, onda možeš da zamisliš dok je to išlo. A kako baš sa Anđelom? Kako? Kako baš sa Anđelom, Anita, da završi na kraju? E to, pa ja vidi, ona je devojka, prvo, stvarno, mlada je i jednostavno neiskusna i ona toliko strlja i pazi, nju je sad povuklo sve to od prvog, da kažem, da bi sam ja bio realitija. Znači, vidi, ja sad kad bi pričao o njeni postupci, ja sam ja čak tamo i neke stvari nisam dao na nju. I bunili su se pojedini, neću da ih imenu. Kao šta ti nađeš kao za svakog? Pa naravno ću da nađem šta, ali ona je opčinjena. Znaš, Beograd, ne samo ona, mnogi tamo realiti. Kad dođu, oni sad misle, to je gotovo, kraj, idemo. I onda prave sve te greške koje prave. Znaš, nije baš to tako u realnom životu, znaš, kako oni to vide. E, nije. Uvijek iza kolice postoje nešto drugo. Yes. Ajmo da čujemo Ša i Miona. Jesi ispratio tu situaciju? Pa vidim, on dečko, jednostavno, bez obzira da li sam ja sa njim dobar, ne, ja ću reći onako kako jest. Ne mogu da kažem, ne mogu da shvatim da u tim godinama, znaš, možda napriši jednu grešku ili da, jednostavno da, kako da kažem, da pukne, da se iznervira, znaš, sve je to negde u sklopu čoveka. Neko može da izdrži, neko ne može. On je eksplozivan takav kakav je. Ali, pazi, posle toliko iskustva ti si, bre, imao i brak. Imao si dva. Pa posle, znači, već ti imaš neko iskustvo, da kažem, sa tim i ženama i u braku i sve. I da ti dozvoliš, nisam ni više tamo kažem, mi sad je, to je zatvoren kao prostor, pa ti se zato tako ponašaš. Mislim, ja lično ne opravdavam njegovo ponašanje. Sa njegovu vezu sa Mijinom, nešto mi je ispratio i ono kad je bilo sa Tomovićem, to je bilo, ne znam, ljubav, ne znam ti nije ni kakva, znaš, ne mogu nju nešto da definišem ni da provolim, da li je to sa njene strane iskreno prema njemu ili nije, da, nisam baš siguran. Mislim, vi ste tu negdje slično godiš, u desetnih godina, ali to vidiš, on uvijek nekako traži te mlađe. Ili je problem u tome, zato što tu je sukob generacija, ili su možda, ili možda je on nije... Mislim da nije, mislim da je samo problem u njemu da ne može da pobedi tu i poslije toliko godine ljubomoru i sve to da pusti jednostavno. Mislim da zbog gluposti, ono što sam ja ispratio da neke stvari ima možda da je u pravu, a dosta toga da pretera i čekaj bre stani, ako je to, nema šta, niti će ona da pobiti, niti će bilo šta uraditi, znaš.
videli smo i Napolju, sad ne znam njegov život van toga, ali vidimo, bili smo učesnici tamo da jednostavno ti pokažeš stvari tamo ko si, možeš mesec dana da nešto glumiš, yes. Posle ne možeš, i mi to iskažemo i sebe ko smo i šta smo. Ali opet kažem njemu šta bih zamerio, to negde sa godinom i iskustvom da ne znaš da se ponašaš, budeš malo namazan, pa da je pustiš iz let 5-6-7 dana da vidiš da li je to stvarno to ili ne, ali ne, da vidiš na čemu si, da. A sad opet kažem sa njene strane, čisto sumnjam da li je to sve, znaš, jel dosta tu, generalno moje mišljenje je sve interes. Interes. Sve. Eto, sad je ušao i njen dečko, znači bivši dečko kog je ostavila zbog ša. I svi kao spekulišu, možda se pomeri sa njim. Pa, vidi... Ništa nije nemoguće. Nisam, da, ništa nije nemoguće, ali opet kažem, logično je bilo, ono, ispratio sam da je on davao neke komentare da je bio emisijama i logično je bilo da će da uđe. Sad je ta priča, da što kaže, da gledamo, da komentarišemo šta će da bude. Ja bi baš volao da budu zajedno, nekako, baš mi je Janjiš, Janeli? Pa Janjiš je neko kom ja ne mogu ništa da zamerim, sa njim sam dobar i bez obzira, mislim... Ali kao bez obzira što si dobar, imaš neko mišljenje, da. Evo, hoću da kažem, da. Da, ne mislim da uopšte to za njega, šta njemu to treba žao? On je interesantan, sam se pojavi i krenja priča se zeza sa svima njima i njemu ne treba niko tamo. Nije veza, i sad da ja kažem da li mu to treba ili ne treba, čovjek je duhovit, yes. Toliko ima priča da se zeza od malog Uroša do, ne znam, Miće, sa kim god. Šta će tebi to uživati? Kako Aneli, kako se zove na njim? Aneli, kako mi snimaš Aneli? Pa, glupo da ti bilo šta, jer nisam ispratio, stvarno. Znaš što to dešavanje, bivši muž, sestra, ovi oni nešto gledam, pa ne mogu na osnovu toga stvarno ti kažem bilo šta. Ali mislim da njemu to uopšte ne treba. Ne Aneli, a pogotovo Aneli. Znaš, dođeš... Pričaš s njim o nekoj ljubavi, vamo i odeš pa ispred se ispituješ kako je muž, gde, šta je... Šta je kupio, stani? Da, šta je, znaš, malo mi to sve nekako nelogično. I opet ću ti se vratiti, da mi ne zameriš, znaš, šta je interes to kad dođu, znaš, kamere, vamo, namo, to je za mene, mislim, to tako ja vidim, možda neko, to je neko moje stvarno mišljenje. Jasno, jasno. Znaš, ja opet kažem, zato kažem Janju, šta će tebi zemljak to? Ti si sam po sebi, bre, jak. I kao ličnost i neko ko možda zabavi narod i pričama i svojim šalama, tebi treba tu neka svađa, ne treba njemu to. Jer on je eksplozivan isto i uveče će da se nešto desi, on je sutra na kapiji. Viđenje prijatno, znaš, to je cijela priča. I bi ušao sad možda? Pa teško. Teško. Septem, ja sam to već pričao, išao sam na razgovor i negde smo se i našli i dogovorili, ali zbog obaveza sina i majke koje sam u septembru imao, nisam mogao, oni su tražili da me uđe u septembru, ja nisam tada mogao. A sad kada bi došao, već je ono već negdje i kraj i krenuo sam se ovom normalnom životu, ono sam već, znaš da treba mjesec, dva dana stvarno se vratiš u normalu. Kako kome, neko mi više? Neko mi više, meni je stvarno trebalo 2-3 mjeseca, sad sam tu, izvini kom što sam se malo raspričao. Da, vidim da se kum se malo smorio, pa možemo i da zapravamo što se mene tiče, da presećemo... Kume, da pa daš. Ali ja, Sanja je kriva, pita me te teme, ja ne mogu da, znaš, nisam naviko da ukratko. Ja bolje to prvo da pitam, a posle možemo do kraja emisije. Čekaj, smo shvatili para pro komentari. Jesmo, jesmo. Jesi zadovoljeli se, jesmo s nešto. Ima to što nekog da izagovarate, slobodno. Možemo, mi to možemo i posle da izagovaramo. Ali mi je zanimljivo posle. Sad je fora. Da, malo da uživamo, da, sad je sve vreme malo da uživamo. Može. Hajmo kume neko jutarnje. I koja je to? To moraš mi reći koja je jutarnja. Jutro je. Da. Ajmo ovako. Kad bi moglo da se vrati ono naše vreme, kad sam tebe ja ljubio, ti volela mene. Kad bi moglo da se vrati ono naše vreme, kad sam tebe ja ljubio, ti volela mene. Da je meni, da mi je, ona ljubav kao ranije. Da je meni, da mi je, da si moja kao ranije, da je meni, da mi je, ona ljubav kao ranije, da je meni, da mi je.
To matura pela sad da niti. Znači, ovo jutro je posvećeno maturu. Pa ova pesma, da, sad je ona negdje. Ja znam da voli isto ovu pesmu, pa tako, eto, setio sam se nje i rekao. Da, lepo. Znam ja da ona pati još uvijek, to sigurno znam. Za kim? Pa, tako je osoba emotivna. Za Kim Kardashian. Trenutno, moram biti sada je pitan. Šta da se malo. Nekako i ti, i tvoj brat, i tvoj tata imate tu neku sličnu notu, ali svako od vas ima svoj poseban pečat. Drugačiji. Mislim, okej, tata i bata su krenuli dosta ranije. Kada si ti krenuo da se baviš muzikom? Koliko si imao kome godina? 12. 12 godina? Da. Na mojoj svadbi je to. Stvarno? Za 12 godina. Koje se godište? Pa ne pita se gospodin za godište kao dama. Šalim se malo, ja sam 68. godište. Ja sam uveliko, rano sam se oženio, rano sam dobio troje dece. Ja sam ponosni deda, imam četvoro unučića. To je bogatstvo. I od jedne ćere i od sina, još jednu ćerku da udam i onda sam kompletan deda. A moj kum, inače smo kumovi tako što sam njegovog najmlađeg sina krstio. To je bilo skoro pre koliko kome smo postali kumovi. Pre smo bili samo veliki drugari, prijatelji. Pa jedno 6-7 godina, tako na 4-5-6-7 godina, da. A on je došao sa Milošem na moju svadbu i koliko ja znam, sa 12 godina prvi put, ja mislim da je toko bilo nešto. 12-13 godina prvi put je uzeo mikrofon, Miloš ga najavio i on je ustao da peva. Voleo sam, to mi uvijek bilo u krvi, znaš, svirao sam bubnjeve, peva od malih nogu i kad god, znaš, tako mlad, nerealno da idem ja na tezge, to i to kum može da potvrdi, ali kad ide negde i ako me ne povede, ja 3 dana plačem, ne dođem sebi, da me ne idem, ja bi sa njima na svadbe, gdje idem ja, znaš, ono, Evropa, svadbe, kad to do kasno traje, ja moram u školu. Što da ti skupnoš bakšiš? Pa i to sam radio, verujem. Tako da sam mlad počeo da pevam, a svoj prvi album sam izdao sa 2001. godine Ranjen Orao i 2000. za Grandi. Ono da kažem, ajde, to se kaže kao profesionalno, mada kad počneš da pevaš, što je to? Ti imaš 3 albuma, je li planiraš još neki da izdaš možda? Pa znaš, sad su se, sve se izmenjalo, znaš, sad svi to radite neke kavere, pa po jednu pesmu, znaš, nema više onda uradiš 8 pesama. I baš po mom povratku, kum i ja smo uradili 2 pesme, izdali 2 spota i sad planiram jednu pesmu izdam, znaš, sad teško ćeš naći neko pevač da izda 8 pesama album, znaš, svi izrade to po jednu, 2 pesme i nisam ni razmišljao, iskreno ti kažem, na tu temu. Radim, porodica, znaš, nisam nešto time ni opterećen da moram da izdajem, znaš. Pa to ti ne moraš, nimaš i za sebe bolećeno. Pa to hoće ti kažem, pesama, ali uvek je dobro da si tu, znaš, i da nešto izdaš. Tako da sigurno sad nekih mjesec, dva da ću izbaciti još nešto, neku pesmu, vidit ćemo, radit ćemo nešto. Na 2023. si zadnji put izbacio pesmu. Jest. I kako si zadovoljni njome? Pa ovo je odlično, pa svaka pesma, znaš, nikad ne biram pesmu da nisam zadovoljan, znaš, da ti ne legne neka pesma koju ne voliš, tako da sve su mi negde neki način posebno i dragi, ali sam prezadovoljan, naravno ti. U stvari, jednu pesmu, obe pesme su, jedna je stara Miloša pesma, jedna je obrada, ono prvu ljubim do 2, drugu do 3, mislim, to je samo pesmi, ali to sam obradio, da. Evo, pevaš je ovo novo komponovano, današnje, ono kao moderno? Kao, na primer? Pa ne znam, Bubu i Đalu i... A ne, ne. Šalim se, ali tako to neku modernu muziku danas. Eto, vidjeli smo i šta je bilo i na pesmi za Euroviziju i generalno te neki modern stil. Pa gledaj, ti da bi bio, šta kažem, negdje u trendu, moraš da znaš, ali ne mogu sad ja da pevam nešto što meni ne leži, znaš. To su sad neke 2 stvari. Ali da ću da otpevam neki zabavnjak, da, nikakav problem. Da li je to Oliver Dragović, da li je to Zdravko Čolić, što kažeš ti sad taj, ali neki baš taj noviji, to što si ti pomenula, ne. Znaš, i meni to ne leži, ne vide me ljudi tako kao biraš. I sad ja treba da vidim taj faza neki. Odnosno, toliko tebe zove zbog tebe. Pa naravno, da, ali jednostavno odeš negdje to što ljudi traže, ali opet su te 2 razredne stvari. Znaš, tamo gde ja pevam, to ne idu ta omladina i ti ljudi koji pevaju ili traže te pesme. Ja imam svoje, da. Mislim, 2 različita žara, mislim. 2 različita žara, bravo, da. Tako, isto, takođe. Tako je. Ja iskreno ne bih ni mešao ta 2. Da ne, da. Ne bih mešao, nešto ne ide ni s drugim. Ma da, recimo sad, evo, kad pogledam ovo, ti si spomenula za Euroviziju, opet te 2 pesme koje su, znaš, jedna s drugom nema veze. Jedna je, da kažem, vuče ka nekom
zabavno narodnjačkom fazonu, tako ova mala breskvica. Breskvica, da. A ova, ovaj, ja ne znam ništa, iskreno ti kažem, ne znam koji žanr bi svrstao tu pesmu. Lično ja. A koji bi si još dopala? Pa breskvica, ne. Pa mislim, ona i trebala pobediti, po mom skromnom mišljenju. To je moje mišljenje, znaš. Sad, ajde da kažemo, da prepustimo žiriju, da ne sumnjamo u žiri, znaš, ne imam neko svoje mišljenje, možda bolje da ga ni ne iznosim javno, ali, znaš, ako je neko nešto uradio i znamo da si mnogo jak i kao pevač i zabavne i narodne muzike, ali nemoj da nam sad kreiraš narednih 10 godina ko će da ide i da praviš tu vagu, znaš, da. Malo mi je to, ako je to tako. Da, baš mislim da si im razumela šta hoćeš. Da, ja sam razumela šta hoćeš. Vi smo komentarisali to isto takođe. Tako, ovaj, ali nemoj da budemo sad na strani Breskvice. Naravno. Nego da pričamo naravno, realno, da je neko naravno, drugi. Obis. Znaš, cijela nacija prihvatila sve sad odjedno, znaš, i gledaj šta je najčudnije, da dobiješ, ne znam, nula bodova. Tačno. Mislim, to je stvarno van svake pameti. To, vidi, 3, 4, pa u redu, a znači da nešto nije u redu. Da, da nula već pokazuje da nešto nije u redu. Međuljudski odnosi, crni stoj, komentarisanje. Ne slažem se s tobom, nema se. Kume, koje je tvoje mišljenje, kume? Ne, sad do noći da naš pretvorimo, da nisiju da krenu u smeh i onda neće biti ni pedalj, ni priča. Neka. Možemo i da se smijemo, nije problem. Ne, dovoljno samo kažem, ne slažem se, eto problem. Kaže kum, sad ću kontriram, sad ćemo da napravimo. Znaš što je najjače provala, sad Ćale moj, ono, ceo život, 50 godina na estradiji, znaš, iz ovu emisiju, ja sam bio u Zadruge 6, žena moja koja nikad nije bila pred kamerama, jedva su je nagovorili da ide. I sad Ćale moj kaže, Snajka, ideš bre sa mnom, da se pojavimo, da kažemo, znaš. Došli u emisiju, priča Ćale, priča, sad nije očekivao, kad se žena moja ni pet ni šest. E, ja se ne slažem, ono ovako. E, dok smo ušli, zamisli šta je tvoja žena meni, znaš, Jožba je to, znaš, ona držala. Pa ima noću da ti kažem. Ona meni da kaže, da. Idemo tamo na kratku pauzu, eto, da, idemo na kratke reklame, radit ćemo se brzo u studiju, ostanite uvijek. Tako je, imate priliku da vidite Mogli, ove lešinare i Balu, kako juri Šir Kana, evo, iza mene, neverovatno. Sjajno, fenomeno, kako, evo, imamo najbolje u pozadinsku temu. Neka su nam crtači, u stvari, glavne, uvek su nam crtači. Uvek su crtači. Da, samo zavisi sad koji je, da li je banana men, evo, ovo je sada, imamo priliku baš da se pozabavimo sa knjigom o džungli. To je za nas što nismo išli u školu. Da. Ili smo pratili crtači? Ali nismo gledali, sada gledamo. Ali morali da vežbamo, da sviramo. Morali smo da vežbamo, morali smo da pevamo, da sviramo. Ali to se posle određenog broja godina opet se vrati. Jeste, jeste, to je istina. A gde bre to kad sam bio mali djeli? Pa to naravno, sa decom. Ja sam gledao Mickey Mouse. Da, to sa deca nismo mi gledali. Crno-beli Mickey Mouse, da? Zato, nije. Voli Sanica da bude ovako. Voli Sanica, da je ovo. Voli da peca, zna. Voli da pet. U šali. Ali da šutim. Ovo ćemo je zapamtiti, da ti kažem. Da. Dobro, malo, ajde, šta šalim. Ne, pa nije znala ona tada, da li nije ništa pogrešila, da li je bilo crno-belo ili bilo ovaj šareno. Tako je hudo. Ja sam još uhvatila onaj crno-beli TV. Bilo je bilo, u selu, u moje pake. I nepoznati crtani onaj u Močiću, kad idu Močići, kroz, kad idu kroz, kad sanjaju da su ono da je sve čokolada, da gricka je sestra. Tačno, to smo svi gledali. Brate, ja ne znam o čemu ti pričaš. Ne znam ni ja. Nije ovo. Šta je on sanjao? To je posle drugog svetskog rata. Močići. Ne znam šta je to nismo svi priznali. Ko su nam bili neki... A možemo da pevamo, ajde poslije. Prekinuo sam, neću. Ne. Čutim, Sanja, čutim. Prvo ćemo da pevamo. Meni je draže da pevamo, pa ću poslije da pričamo. Ajde. Zato što ti ne pevaš. Da. Pevam. Ajde, sad ćemo svi stigla, a ja živim sam, nikog nema pored mene, ljubav da moda. Evo već je jesen stigla, a ja živim sam, nikog nema pored mene, ljubav da moda. Otišlo je milo moje i života moj, trebalo je malo sreće, nije dao Bog. Otišlo je milo moje i život
trebalo je, malo sreće nije dao Bog. Bravo. Top, otišlo je, milo moje. Otišlo je. Uvek je negde neko da te da pogodilo. O, vidi, počinamo pa se. Da. Sad mora u Tajland da ide gotovo. Uvati me sad. Uteha, uteha. Dobit ćeš utehu na Tajlandu. Da, da, da. Kad bude Đole igrao tenis, ići ćeš. E, to, tako je, tako je. Ićemo dole, da. Evo, jesi ispratili, evo, kajde, spomenuli smo sad, mislite da, da ima još Đoković nešto u sebi da, da ih drži ove godine? Kako, nema, pa to ovo je samo se, pa to je, mislim, je taktika, trenutak, taktika. Dan, se, dan, jednostavno, znaš, ja znam, aj sad, da ne poredim, ali znam po sebi, nekad ustanem od 8 do, mogu 3 dana da pevam. Nekad ustanem i ono da što treba dođeš da pevaš, stegne se grlo, nema, da. Nema šanse, ma možeš da, ne znam šta da uradiš, jednostavno takav dan. Kao sad što je jutro. Pa nije sad, nije, sad ide sve slepo, nije sporno. Ja čujem da to lepo zvuči. Ide lazi, ništa. Tako da ide lagano. Malo si ti počeo da ne i sanje da, da ne. Svirati kako... Da, da, nešto se ne zavači. Nije sa majkom, nego ne, znaš što u isto vreme, ap, ap, ap. Da. I onaj koji ima više obraza, on se povuče, a ovi koji su bezobrazni, oni nastave da pričaju. Kao ja, na primjer. To jeste. To jeste. Htjela sam da pitam, ko su vam bili neki muzički uzori kada ste kretali da, sa muzikom? Da se bavite muzikom. To mi tata pretpostavljam. Pa, između ostalog, da, tata, svi ti da kažem, ajde narodnjaci, ta stara garda od Šabana, Šerifa, Mitra, Halida i svih tih naš ono koji su tada, i ne samo muški, i ženski pevači. Šta se smete, ova zvoj se ne... Pa nešto se da, ne... Znači me zobrazni, neozbiljni ste, samo ste neozbiljni. Ne, ne, izvini, ne, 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 i ostalo mi je stvarno, nažalost, ostalo mi mamo. Hoćemo da pevamo do kraja. Ajmo da pevamo mi do kraja. Ako možemo, da se zahvalim pre svega, najiskrenije. Hvala tebi, da ste da sponsorili. Ja se iskreno nadam da će se nam opet doći. Naravno, naravno. Ovo, stvarno, stvarno, nadam se da vam je bilo prijatno sa nama. Naravno, da se sveš. Sada ne, ti on kao ja i ti pre 20 godina. Pa strašno, ne, nije ni bit, pa ajde. Tamo da se odjavimo uz pesmu, ako se slažete, eto, da, da na lep ako način završimo ovo današnje naravno. Izdanje naše emisije. Ajde, idemo kule. Za kraj, da pozdrav svim gledalcima jednu lepu pesmu, pa sad ja voditelj kao. Šta sam Bogu zgrešio, pa su meni sve tvoje lepe zelene oči neverne. Šta sam Bogu zgrešio, pa su meni sve tvoje lepe zelene oči neverne. Prvo me očarale, pa me razočarale te tvoje zelene oči neverne. Samo su me varale i bol su mi stvarale te tvoje zelene oči neverne. Čekaj, ja pevam Sanji, prvo me on snima njega. E, hvala vam puno što ste bili naši gosti, bilo nam je stvarno predivno i želim još da možemo duže da se družimo ovde. Da, pa možemo negdje drugde, uvijek to nije problem. Poštovani gledalci, hvala vam puno što ste bili i danas sa nama. Nastavite da pratite RTL televiziju. Vidimo se sutra, smo Save Nija opet sa vama. Uživajte u današnjem danu i vidimo se. Prijatno. Ćao, svako dobro. Kume. Pozdrav svima. Thank you.